Jedan veliki pozdrav i od mene za sve vas. Hvala najboljem menadžeru, ako može za njega jedan veliki aplauz za našeg gazdu Tipka, da sam živ i zdrav u razdelju i da nam praviš ovako dobre fešte. Opet. Samo Atifa koji je ovo organizovao. Dobro večer i dobro nam došli, dragi narode. Ti si život moj.